I pozdrav svima ljudi, moj ime je Anđelo. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu klipa, radim Q&A, odgovor na vaše pitanja sa Instagrama. Nije mi bilo dugo, nisam znao šta snijem. Zadnji video sam izbacio otprilike pre dve nedelje, kad sam bio na mobu, izbacio sam vlog, tako da znate, bit će još vlogova, ali ovo je bio prvi, pa nije bio baš ono dobar, ali bit će boljih klipova, boljih vlogova, boljih prankova, sve će biti, znači... Sve će biti. Svega će biti. Znači, danas se vraćam i u glavi sad imam sve klipove. Znači, sad imam mnogo ideja. Znači, ja sam sedao i ja kao šta snijam. Jednom su mi sinule 150 ideja. Neću da sada vam odajem, ali mnogo, mnogo ideja su mi pale na pamet. A danas radimo Q&A, odgovori na vaše pitanja. Tu je telefon sa koga ćemo čitati pitanja s Instagrama. A vi ako želite da budete u sljedećem videu u part 2, svi me zapratite na Instagramu. Evo, izaći će vam na ekranu Anđel 0 do nacrta. E sad, bacamo se na pitanje. Prvo pitanje, A donja crta Mladenović donja crta i kaže, pita. Da li planiraš negdje drugo da treniraš fudbal? Kao što znate, ja treniram u FK Nacional, ko me zna, ko me ne zna. Ko me ne zna, eto, treniram u FK Nacional Niš, ko zna, zna. Ne planiram, znači ne planiram da prelazim iz ovog kluba, jedino kad se ne bude završio, kad više nemamo godišta, nego ovo je škola fudbala, znači tu imaš do 13 godina, i onda prelaziš u neki drugi klub ili ideš u klub koji se nekad zvao FK Nacional i sad je promenio ime u FK Radnički, na istom terenu treniraju, ali to je starija generacija. Svi koji su od 09 pa na gore tu treniraju. Tako da, A donja crta Mladenović donja crta I, da znaš da ne prelazim nigde. Pita FleX in donja crta Mar YYX. Kad će da istražujete nešto strašno? Evo ovako. Istraživat ćemo objekte. Ima ih puno, dosta ih ima. I da, bit će misterija, jer za sad imamo nekoliko misterija. Neću vam odajem, ali su horror, vezano je za šumu. Znači, i te priče će da budu istinite. Što bi lagao za te priče. Pita R-O-O-L-L-E-E-Rakis S-S Kad će novi video? Evo upravo sada. Novi video ne znam koji će da bude. Planirat ću i razmišljat ću posle ovog videa, a ja za sada razmišljam šta radim u ovom videu. Nev.na9 pita, preko čega edituješ videi? Editujem preko CapCut-a, nije plaćeno sponzorstvo, ali eto. CapCut aplikacija koja je moćna, znači tu editujem... Bomba su editi. Anonimna donja crta ovdje pita. Kada će izaći novi video? Izaći će sutra. Ja ovo danas snijem, vi ćete to da vidite sutra 5. jula. Ili 6. zavisi kad izbacim. Martina donja crta A donja crta 09 pita. Kad ćemo opet da pravimo nudle? Nudle će se praviti za... Sorry. Nekad kad mi bude dosadno, upalit ću snimak na kojem ću spremati nudle. U boji, znači neće da bude klasičan klip kao što sam snimao, nego ili u boji stavljam ljutog čilija, ja ne volim uopšte ljuto, ne volim ništa što je ljuto, to jest volim, ali ne preferiram toliko, tako da snimat ću taj video. Pantos donja crta Elena pita, ko ti je bio inspiracija da kreneš s YouTube-om? Znači, najjači YouTuber balkanske scene je bio Serbian Games BL. Da, i dan danas poštujem tog čoveka i volim ga. Jer on je ulepšao detinjstvo. Igrao je sa Muđom, s kim još igram, Luka Fool, Jolly Fool, znači, to je bilo mnogo lepo vreme, znači, nikad neću to zaboravim. Opet, Martina donja crta A donja crta 09 pita, mogu da uzem tvoj video za 8? Naravno da možeš. Evo ga, Pavlovi, sam ovo čekao. Pavlovi CCCX pita. Naglasi u video Pavlović. Pavlović. A pitanje je, da li ćeš da kupiš mopu? Evo ovako, ja sam pitao roditelja, rekli su za neku godinu skutera mogu da dobijem.
Znači, to me svi pitate, bukvalno. I svi pitate kada će novi video. Tako da znate, skuter kupujem za neku kojine. Neku kojine za dve. Od prvike. Vujačić, Donat Crta, 0.10 pita. Da li će biti vlog? Naravno da će da bude. Ovaj sad vlog je bio sa mora. Kao da grmi, a malo premješenje pjogla, cijelo koga to sam brila. Da li će biti vlogova? Oće, ono je tek bio prvi. Znači, to sam snimio iz gasa, ono da vidim kako će da mi ide. Ali super je išlo. Tako da sad idu još jači vlogovi sa drugih mesta. Biće bomba. Mihajlović, 7587 pita. Kad ćeš da snimiš neki prank? Snimim ću prank... Dobro, neću sad da hitam rukopis i gramatiku, ali dobro, i meni isto tako to se tu ispravlja. Kad ćeš da snimiš neki prank? Prank planiram da snimam, ali sad baš nemam tu planu, ali bit će. Pita i za kraj pitanje koje me mnogo smara, ali volim da odgovorim u jednom. Anonimna Donat Crta ovde pita, je li imaš devojku? Ne želim da imam i ne, šta pričam, znači nemam devojku, neću da imam i ne bih ni teo da imam. Tako da ništa ljudi, to je bilo to od ovih odgovora, svi bacite like i subscribe za još bolje kontenta, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!